To ti je fazno da sve radi kako treba, savršeno. Ćemo opet sanko, ka? Da, brza. Da, brza. Dobra, brza. Uvek smo drugi, treći, bolim smo. Nikad prvi. A ne, ovo se sad izjebali, što smo znači. Busio. Ako neko... Da vidim. Brutala, gdje si ti gledao? Na mobilnom si gledao stream? Ne, na kompu. Seckalo je, brat. Znači, sad vidiš čoveka posle 10 metara. Aj, posle, kad budeš mogao, proveri. Čekaj se, ono staje punjač. Pričajte, gde ću? Da ga mećem. Ja bi u Charlie. Jedino daleko u pičku. A pa, ovo se nije daleko. Jer znate da ne smete ovde da se parkirate? Znamo, i? Znamo kad... Nije tako. Pa možete... I? Šta i? Možete dođu da vam napišu kad... I? Šta i? I? Šta i? Već ćemo... Charlie daleko nije, jes? Pa, sad skači Charlie, ajde kad sve će bile. Ajde. I? Šta i? Kakav je onaj koji iz filma... Ovo je Rane, majko, ti je Pinky. Da. I šta i... Original čovjek. A original, bre. Pinky, ne veka, Pinky. Nek se zove Tito, ne može. Dobro, Pinky, Pinky. Sam moću boliti. A evo za ovaj AVM, umjesto ja da uzme pa da pobedimo i FPM. Jel taj umro od droge lik, jeste? Da. U vojci, ja. Umro od rana. Ja, u zoni smo ljudi, gde sam ja vas doveo, ovo je samo šest. Eto ovde se završava. To mi ne mora da idemo da... Igramo što do žmurke. Račo, sutra nisi tu? A, nisam. Do šest imam komp i onda odo kod devičica. Ja ustavno da vodim rat, moram malo i ljubav. Ja. A jebi ga. Znači od uvek si mi te komentare. Pa brate, šta ću. Vodite ljubav, a ne rat, brate. Ako nađe neko viška. Zovite. Ne treba, ja nemam četvrstvo. Kavaš ovdje po mene, sa metkovima. Metak, metak, metak. Pazi, Slavko, metak.
znači Ljubagro. Znači veliki redati, ja. Ja nemam ništa. Šestica. Ko se bre to vozika, brate, zajebava se. Što, kako drugi? Redot ovde. Najneozbiljniji među nama je, definitivno. Sve ozbiljni ljudi, brate, igram s njim neozbiljni. On ode dalje. On da ljuta. Tu sam ja na bentu sa ništa. Evo ti Vektora. Ko me bre? Dećem, dev dalje, ja? U zoni smo što. Ili malo dači što trči prema dropu, brate, i čuti. Da, da, otišao sam po dropu. Pa što da čutiš? Pa što da kažem svima, e, idem po dropu. Ne, brate, nego gledam neko trčke, vidim tamo, brate. Ja gledam mapu. Idem po dropu, brate, što će. Greota se baci, brate. Da li gde je Kubuja? Mislim da je bila. Kubuju, Kubuju. Ha! Evo je ovdje QBZ, ne treba. Je to neko dva puta na mene? Zaligujemo, zaligujemo. Dobro, dobro, pitam samo. Kaže, pamti pa vrati. Ne, ne, pitam samo. A, vem. Pe jeba. Ne volim ga ću uzmi. Jel, jel ima ko, kako se zove, skop neke veće dvojke? Ne volim ga, otvorčujem. Da ga uzmem. Ajde, evo idem. Ubeze. Evo ti ovde. Zona. Blizu. Holografički flash hider za DMR. Evo ga karabin ovde. Hoće li ko? Eto me. Evo ti ovde. Evo četvorka, još jedna je, treba. Ne treba nikom. Ma evo. Treba nešto jače ako nađete. Dva VM. A da će ti ja šesticu. Ja ću dam četvorku. Vidi ovo loot kao obora. Može, može AVM i četvorku. Ne mora, dosta je za ovo. Koga jebe. Znaš što je tebi šestica? Ma QBZ, nemam snajper. QBZ i kalaš. Ajde, coa, šta lutaš tu više?
Suzuki. Yamaha. Ima neko ekstenzor za snajper, nema? Imam ja. Viška? A. To, a bajs. A brutalo ti sve imaš. Poneo sam ga, ali ne znam zašto. Pa za mene. Znao si da će tvoj drugar da nađe AVM. Nema šta drugo. Nadao se on da će da nađe AVM. Nije, on se nada M24. Ali... Nije, ja sam juče objasnio sa AVM. Boga mi je. Sad je red na nas ostale. Da pokažemo šta znamo. Ono tamo nije lutano. A lajmo mi ovdje. Razdvojili smo se mnogo. Karabin ovdje. Co, pustio njih, vidiš da će da izginu. Znači, dopne jedan sat. Nije bre, jedan, četiri, pet. Aha. Cover me, cover me. Cover me, baby. Ovdje je lutano, bre. Zozmite požiše. A brutale, AVM ko M24, nema dropa, a? Tik 5, nekom. Pa najmanji drop ima od svih snajpera. Ne treba, treba. Ne treba, pa, imam. Baci, treba mi samo suprestova na taj. Upravo sam naš. Ja suprestova na VM. Pa idem. To samo kukaj. Pa samo kukaj, plači. Ja treba mi 300 evra. Ja, braćo, sestre. S3
stavio sam linkove za donaciju, može mi neko uplatiti sa 300 evra kad se uzeti. Ti si čuo, Cova? Možeš sada da uplatiš. E, dobio sam prvu uplatu, 2 evra. Sam sebi uplatio. Sam sebi uplatio. Da vidim, da vidim da li radi, da krene, brat. Pa je... Sad bi vi trebali tu da se pokažete. Jeli. Je radi. Radi preko SMS-a i PayPal-a. Ma to ti kažem, PayPal. Stavio... Da si napravio akaunt. Pa da, sve sve. I stavio sam, ej, stavio sam ovdje za ulaz u sobu Discord. A je stavio muziku da svira kad neko donira? Jesam stavio kurac, znaš da mi se stigla opomena zbog ružo. Kurvetino sam. Sere! Majke, sereš! Majke, lažeš me. Života mi. Ali ne... Kako oni to, brate, znaju da li ja ne pustim, znam, brate? Uglavnom, izvukao sam se bez opomena. Bog te jebao, ne gleda niko stream. Nema ni jedan gledalac, zato imam 500 ljudi pa da kažem. Gledaj, ali izvukao sam se bez opomene zato što sam stisao tamo da uklone pesmu iz videa. Pa će YouTube automatski da je ukloni taj deo gde je ta pesma. Pravo je onda bio mali red. Da, da. A dva puta smo puštali jebote telebacu. Da, da. Možda će ukinut kanal sad. Neće, neće, izvukao sam se bez opomena. To je prvi put, a posle smo sutradan opet puštali nešto. Ne, ne, bez opomene sam prošao. Ajmo to. Znači ne smemo, a možemo da pevamo na suvu. Može, gde si ružo kuretino stara, to može. Kako oni znaju. Ali onda će, a dobit će opomenu da ne znamo da pevamo. Otoše Popovića. Ćemo u brdu ili dole tu, dole, a? Ali tamo će nas gađivat preko puta, brate. 260 zatvoreno ovo. Ajde, dođe mi ovo. Ajmo gore na brdo, ajmo gore na brdo. Pa ja nešto razmišljam u brdo bolje. Pa da ih čekam tamo, ovi što se penju. Pa ne, ali oni će... Nešto razmišljam da ih ima gore. Pa isto. Evo i nas. Oni će da ulaze u zonu, ajde ih čekam. Sada vidiš, četvorica leže. Ćuti. Pa kiša pada, ne mogu nas tu, ajde. Ne mogu tebe u patikama, kurac, čuditi. Šljapćaš po barice. Evo ga ispred mene na kuli ovoj. Sišao je, sišao je, ide s... tamo. Možda me nije video. Pobjegao. Sleđa, sleđa. Da, jebote, kako mi otkino? Lovo je skroz, brate. Sad neko iz daljine je. Čekaj, bacim smoke. Pazi, pazi, dobar. Ajde, čuvam vas, čuvam vas, ajde. Van zone su. Brate, jel gore je taj smoke što sam ja bacio? Jesu. U vode... Pokisa. Ja vidim da se ne dimi. Pokise. Tu će oni gore da dođu kod kule. Da uđu u zonu. Još ih ima, još ih ima. Od kule tu će da uđu. Pazi to leđa. Lečim se. E, kreće s zona 5, ajmo dole. Ajde. Kojih jebe. Ja, krenulo. Dole drop, jebote lepo. Krenula zona, jebote. Samo na stene ove. Dva dropa, šta je ovo? Ne znam. Evo ga lik! North 10, sa strane. Nokan. Bravo.
Krstene. Imaš. Zemi ti šta radi ovaj kup bez EO, ovo je bolji nego AVM. Dobio sam kill. Sadiću ti u kući. Dobro ulje. A nije bolesna sam, brati, ja temperaturu već dva dana. I... Majke. Kreće zona. Uzimo neko dropove. Ja sam uzeo samo torup. Ma ne, reko municija AVM nema. Nije AVM. Krmač. Krmač, krmač. Evo ga, vidim ga. 10.95. Preko puta. Preskač. Leđa, leđa, leđa! Jebao majku, prikrao si za mene, gledajte, je, možda je jedan. Dobro. Tu je onda pod moje stene. Evo ga desno. Pazi ove preko reke, gledam ja ovo gore. Ja neka gledam tamo, dvojit svojom. Jel da njegov lešu, jel? Premijeti, ja lubac u usta. Ah, kurac, evo. Rašovali. Killis. Rašuju te to. To je jedan tim ostao. Usta. Dačo, gdje su tu ostala? Hoćete čekati? Pogledajte, gledajte kakav mi je stream bolje. Nisu isti... Ah, kako? Kako, low, brate, si ovo HP kupio. Ostali ovi dva. Odigrajte duo. Ja dolazim za 15 minuta. 10, ne jedem se. Ne šalje da jedeš. Brutalni? Hm? Pogledaj malo stream kakav je. Evo sad ću. Da, to nešto. Koga da izbacim, i Covu i Savića? Yeah. Vidi je... Čekaj, sam se... Nema tref. Ne, tref igra tamo sa njegovima. Čekaj da vidim stream. Dobro, sad ne možeš ni da viš da secka je. Kad smo u lobby. Ma i ti pa neko... čuo, nema zvuka sad. Kako nema zvuka? Nema zvuka. A, on pičko, mater.
O jebe, ti strijep. Ne čuje se ništa, brate, od tebe, ono. To je za gluvo neme, brate. Kro, ti u više pot. Treba ti da imaš upaljen telefon, druže, ljudi, kad ti pišu, gledao sam i juče, sad treba da odgovaraš malo. Ili da komentarišeš. Kavaš ovdje kod mene? Pa nije, evo, ja sam pustio sad, ima zvuk. Metak, metak, metak. Aaaa, kod mene je bilo mutirano. Pa idi, brate. Idi u kurac. Bilo mutirano kod mene. Znači ljuba, gro. E sad će ti zbog ove pornografije jebote otac ukinuti kanal, gasi taj Discord, man. Ja nemam ništa. Znaš? Ovo da neće. Pa vrate šta neće, lik trsi ovu vato preko celog ekrana. Ajoj, ako i to vide, vrate, do kursa. I da mi daš moderatora ovdje na... Kako? Ne znam, probaj desni klik nešto. Kavaš ovdje pritu. Aha, evo ga budavak. Aha, može, može, evo opcije. Evo ga redo. Idi na kanalu. Dodaj moderator. Znaš se redo. Šest, tako. Dodo sam te. Dobro. Uspeo sam. Ne, ne, čuje se, čuje se, sve i okej radim. Brate, zajebava se. SMS donacije. A čekaj, kako sad mes može preko poruke, to nije PayPal, jel' tako? Da, PayPal je ispod, ukucaš moju, ono, ideš PayPal, transfer money, ukucaš moju ovu mail i on, i on mi prebaci lovu. A evo ga Discord ovdje za sobu, ispod sam stavio. Specifikacije. Ali bitno je Discord da sam stavio, znaš? Da, da. Možda dođe, daj skloni ovu pornjavu, brate. Da ne sklanjam ja u live sad. Evo ti rektor. Jaj, evo, ko je ovo okačio? Pa tref me to. Pa tref, moram, poremećena budala. Ti sklonio? Jes. Sklani da mogu da upalim. Čekaj, ja nešto bi stiglo nekoga vešteti, ček se. Sad ćemo biti ja live-ić. Ajoj, ako i to vide, vrate, do kursa. I da mi daš moderatora ovdje na... Upaljen telefon, razumiješ? Ne znam, probaj desni klik, da igraš. Čekaj da se zahajem ga Mirsadu i Krotjubu. Opcije za subscribe, čekaj da im vratim subscribe. Dodaj moderator. Te piše, piše šest. Oboještenje. Da, da, sad ću mora da vratim ljudima. Mora da vratim ljudima. Eto, vraćeno. A, sad sam moderator, nema šta, ba to, idemo. Koju ćemo mapu? Biraj. Stavi ovaj rang, čekaj da shareujem stream sam. Aj, redi se, evo da pišem. Da piški, uvajdu se. Evo, evo, sad ću. Ne, moram sa momcima da vratim subscribe, nema. Pošteno. Dobro, dobro. Pošteno. Tako treba, tako treba. To.
Joj bože. Šta kažeš, stigla opomena, ja ne mogu da verujem, red. Dobro je stiglo i piše koja pesma, koji izvođač, sve. Ne smije više se zjebamo. Znamo ono kad, kad oni stave ono donacije, znaš, pa svira muzika. Evo ga, reo. Znaš. Ali oni kad stave ono pesmu da svira, budu neki remiksi, a remik se ne može da ti ovaj računa kao izvođače. Da, brate, ali jebi ga. Valjda možeš da puštaš tu pesmu, ali moraš posle na kraju videa u opisu da staviš ko je izvođač, copyright, ovo ono, nemam pojma. A da, da. Tako nešto, ma neću više nastavljam, prepevat ćemo mi. Gdje si ružo, kurvetino stara? Bolje mi ja pevam. Bolje. Gdje ti je rev? Evo ga na ovom bre. Pa moderator, pogledaj na chatu, brate, šta te ljudi rade. Ej, jebi ga. Ej, jebi ga. A ti treba da gledaš, ti imaš dva monitora, nabijem te na kurac. Nemam, dao sam onaj. E, onda se jebi. Ne, ali imam, imam u firmi jedan stari, ću duzem da donesem. Da mi stoji ovde pored. Imam varijantu. Nego uvek zaboravim. Pozdrav za Reva. Ne aj, znam koji je. Nek uđe, nek se javi ako sme. Ej, stavio sam za Discord kanal ovdje da ljudi mogu da dođu. Halo ljudi, pozdrav ja za vas, otvorio. Pozdrav čale. Pa gde si Johnsone, legendo? Gde si Johnsone? Gde si brutala, gde ste drugari? Pa šta, gde smo drugari, nema vas 100 godina. Jebote, nemate ko daću uporničima više u pičku. Ko će ga upornjavi, a? Idemo. Šta ja radite drugarići? Ništa, evo, igramo se, brate. Ima mesta, šta? Ima, ima. Koliko? Jedno. O, pa čekaj, moram da otkažem, moram da vidim Tref šta kaže, ako Tref kaže da nemam igrača... Pa imamo, sa, imamo Savića, od, otišao je samo da jede, vraća se. A, dobro, znaš, čekaj se, gde je ovaj Tref, ludi? Ne znam. U šta ih je ovde, u šta je ludilo, kako ovo pivo oznojeno, šta je ovo? Ne znam, brate, uđi na moj live stream, tamo da subscribe i like. Lajkuj tamo. Subscribe, odmah pali, donacije i to nam daj, moraš da vršiti. Gde ti je ovaj live? Dača Srb, YouTube. Čekaj baš da te nađe. Nađe, brate, tamo pali, like, vraćam sve. Subscribe, donacije da, da. Nam moraš odraditi i to. Ozbiljno je sprdaš, brate. A šta te sprdam, uđi vidim. Donaci... Kako si rekao, Dača? Dačka Srb, bre, isto koji je. Donacije nisu obavezne. Jes, jes. Čekaj bre da... Batska pa što nisi isto bacio ovde brate kanal ovde na ovoj stranici? Pa stavit ću brate, jebi ga. Kojoj stranici? Pa na Discord. Stavit ću više, to bi mogao brate, ali nisam se sve... Stavit ćemo polako, tek smo počeli, razumeš. Duzmo 1.000.000 evra pa ćemo posle da se organizujemo. Tako je. Ne, znaš šta smo mogli ovaj... Da. Jebote. Šta je sad? Stvarno live jebote. O, idemo. O, šta ti sumlja, brat. A ja čovjek sumljam. Ja delo je neozbiljno, brat. Dao sam čovjek, uložio soma evra, bre, ej, bre.
Pušta soba. A u kom pušta? Kako soba, brate, dva? Dva stoma uložio. Doma i po, aj sad nećemo kriterio. Čekajte, reklamiram. Brate... Reklamiraj na Face-u, na... Ne znam nija gde možeš. Gde god hoće stavit. I dao sam otkaz, brate, u firmi, ne radim više, samo live streaming. Tako da, znate, treba mi sljedeći mjesec da platim račune i struju, je. Znate, da skupljamo, ja? Da, brate. Dobro, jebi ga, znaš kako, svi veliki su počeli... Skromno. Od nule, od nule. Pa, to ti kažem. Evo ja. Evo, imaš ti oružje, šta, kakav si s oružjem? Imam kalaš i mutant, loše. Imam kompenzatora, pun kurac. Može, može jedan kompenzator, može. Za kalaš mi treba, to mi staj. U evo ga SKS. Kad ja napunio ovu torbu bojku. Tako ti je mala moja, imam kompenzatora, ne treba mi. Imaš kalaš ovdje kod mene. Imam kalaš i mutant, evo ga iz KRL, M4. Ovo je M16. Taktika, ne veš, šta mi treba extended AR, samo ako nađeš. Ali ako vidiš još neki snipe, ti viči. Hoću. Šta ga kompenzatora, brate, 5 sam nalon lete. Hoću li lute? Evo ga SKS, nije Beret, kurac. Savski, si stigo? Došao, došao. To, to, evo, stigo nam i Johnson tamo. Ovako. Ovako. Biće erotike, ba. I erotike, ba. Treba četvorka možda. Može. Šta je ovo, u Beret, jeb. Šta, ja nemam kako, ja nemam mjesto. Prva municija, 7.6.2, uzimam mnogo i jedno. Mnogo. Pa ništa, u principu, samo ih stene za jer mi treba ništa više. Vidiš šta je painkiller, ali može se začuti. Mi smo jebote u zoni, ladno. Da, da. A sami smo u Gergopolu, to nije dobro, pali su tamo na kontejnjere, oni... Pa oni će vamo, lagano. Pa da. I dvoje gleda, ko još gleda? Pa gledate ti i ovaj kako se zove... Johnson. U, neko pucao na mene. Brate, kako je bio ovim znakinjama ovdje? Ne znam, neko pucao na mene. Brate, ovo lutano je, jebote, lebac. Pazi. Neko, evo ti, a ne, bera. Ja ne znam da... A, jedno su na vrhu, gore, iznad. Na brdu gore. Gdje, kod bolnice? A, gore na brdu. Dvojica, na vrh brda. Levo od bolnice brdo. Iznad tih bliznakinja, gdje ti ideš pa iznad tebe. Pucaj ti dok ja priđem sam. Čekaj da, da probam, brate. Ti gdje ne... I jebem ti sisu u pičku. E, ja, ja pucao, znaš. Međutim, nisam stigao da opalim. Kroz bliznakinje trče. A? Kroz bliznakinje trče, me vidiš. Trčim. A ja idem prema dola. M24, ček sekund. Jasminče, ajde čujemo se kad dođeš kući. Kako me puko, buraz. Te puko, mora da ima osmicu je, odande da te... To puš. Skino mi gaći, vrat. Stop.
Pali mi gaći. Sad mene, gledaj, meni pored glave prozuje metak. Da, da. Ovaj se ne zajebao. A ne mogu, ja s SKS-u se da pucam s njim, brate, on gore na vrh brda. Nema toga leba. Na 6KS ja imam mutant. Uh, ali te zveknu, da, čovode, gledaj. Si vidio? Te šornu. Čit, čit. Čit, čit, mamicu. Mamicu mu čitersku. Neko je uh, kale. Što je nešto stiglo, 5 pile. O, neko platio 100 evra. Idemo. Šta kažu, bravo Dača. A, Johnson bravo. Mi se... Johnson je vratit ću posle ovo i subscribe, ne mogu sada. Troje je malo pregledalo, Ma idemo. E, dobro, mi smo zoni, brutala. Mi smo u zoni, znači možemo malo da se ovaj opustimo ovdje. Jedino ne znam da će da nas rašuje, a? A u brate, skinuo mi prsluk čovjek. Bravo. Ovo da vidim tu zgradi ili ima prsluk neki. Bar kec je. Ima kec. Dobro tuko ove, znaš. Ne vidim ja njih, gdje su oni, na bolnici? Oni su bili, evo sad ću ti označiti, evo tu gore su bili. Na 170 gore, vidiš, na brdu. Da, da, ja već gledam tu već odavno. Da, ali to znači da su oni prišli, brutala. 100% i oni nas čekaju negde. 100% su prišli. Možda su se spustili do bliznakinja, znaš? Ko zna? Moguće. Pretpostavljam da jesu vidjeli da nemamo pojma. Mislim da ja bar nemam pojma. Evo ga, ušao u zgradu. Kod nas? Oh my god. Ma ja. Džeko me dole na kraju kupička neka. Gdje bre? Prizemljik. Sad je tu. A i drugi je negdje u blizini. Da, koliko mi ne znamo, majko ti je. Pa kako ušao zgradu? Ne znam kad je on ušao, on je samo čekao dole, brate. Da ja, vidim ja zatvorena vrata. On je samo čekao, brate. Kako gledaju live sisi. Eto me za sekund. Ajde. Pa Johnson otiš? Moj Johnson. Moj Savić. Dobro se. A, zajeba, jebi. Jebi, ne vadi. Liči to na mene, kako tako? Šta nam uradi čovjek, brate? Dovaj, ovdje šopi na sere, slabo. Ima li još jedan? Nema. Evo ga, ušao u zgradu. Čekao me dole na kraju. Kaki je džemper, hvala. Ma Aj, redi se. Jesmo, ne mogu da veruju da je Jajera ušao i čeka dole. Ti su veći nubovi od nas. Daj, Miramar, jedan odigramo. Ajde, ispunjavamo sve želje.
Ajde, jedan viram. Sve želji. Našao da ga nisam igrao. Poslao sam ja sad ovima mojima na fejsu. Da gledaj. Pozdrav za sve Savićeve drugare i drugarice sa Fejsa. Za drugare. Pa ti pozdravi drugare, ja ću drugarice. A u brutala, ne verujem šta nam uradiš. Štekare. Tako da je Counter Strike. Znam, brate, nismo ni čuli da su došli. Saviću, dok si gledao, kako ti radio stream? Okej. Okej, a? Aha. Samo ti dače, treba da pojačaš, brate, ja ne znam šta ti je slušao, ti se očajno čuješ u stream. Očajno, brate, znači mnogo tiho. Znači, tiho, ovde te čujemo, ma dobro, ja, a ja u streamu nikako. Ali ja pojačavo sam, brate, na evo na 12 dB. Čekaj, još da pojačam, brate, ono. Sad čuješ smanji malo, jebem. Nije, da ti nešto pojačaš, čuo bi se jače u Discordu, ali ti se... Ne, nema veze, ovo čuješ. Evo, sad dižem na... Sad ću da pojačam na 30 mikrofon. Na 20. Da nije to ovo desktop Audi u ovom. Sad ću da... Možda jeste jebote. Gdje ćemo mi da skačemo, sad čekaj dok on namesti. Evo, sekund samo, nađite vi mjesto ako kažete. Ajmo, el, poziv. Ajde. Kao sad sam kao namestio zvuk. Mislim, pojačo. Vidjet ćemo posto. Ajde, skači. Pa ko te pita, izbacim iz aviona sam. Dva tima. Može, bolje što se ja slabije čujem, brate, u ovom live-u da me sluša narod kako lupo budu. Evo ga čovjek ispred mene. A tamo... Savića ima ko hoćeš. Ja šta, evo ga pored mene. Aj joj, šta ga ih ide. Brutala tu, gde ti ideš, nema nikog. Ide čovjek sa mnom. A jeste, aj, produži bre. Produži? Ne mogu. Dolazim i ja, ajde. Nađi nešto. Imaš oružje? Imam kalaš, ne znam gde je. Popek. Ja imam karabin. Pobegao, majko. Si siguran? Pa nema ga u hangar. Ja imam karabin s trojkom. Da nije tu iza. Ajmo kod Savića, ajmo. Ajde. Ajde vamo, gledam. Ajde bre, brutala. Čekaj. Ajde prema meni. Te ne zbačem s leđa. Nema. Pazi, da li nije tu uleteo? Pa ne znam, brate, ja imam karabin ko ga ima. Možeš li jeste uleteo, otko znam. Nije, a? Nije. Ovdje izgleda kod mene. Sad ću ja s karabinom, bože, sad ću.
Ako najde neko na mene, bit će... Sarić je tam. Bravo, Sarić. Ajmo, ajmo tam. Ajde, ajde. Pored mene. Kuća pored. Ajde, gledam. Plava. Vuc. Evo ti trojka. Evo, evo, ide. Od zgrade. Ko je tu ušao? Ujebat, napolje tu. Ma kako tamo okrenem leđa? Ne mi ti cicu, piču. Šta radi vektor na blizinu? Kida. Padne lik. Za 0,5 sekundi. Bilo mnogo timova. Bilo mnogo timova, mi malo ne znamo jer... I sve se namestilo. Ja ne znam kako ljudi misle da ja sljedeći mjesec platim struju, brate. Šta ću ja da jedem sljedeći mjesec? Niko ništa ne uplaćuje. A ja dao otkaz da bi streamovao. A ljudi. Ne znam šta ti kažem. Šta da radim? Prodam bubreg, brate. Posle 15 godina ti bude bolje. Znam, brate, prodam bubreg. Da preživim tih 15 godina. Pa, živote lutavice. Ne, ja gleda ovi streamu i zarađuju milionere koji ja jedu. Hej. Pa dobro, vreme. A? Ima vremena? Ima, da. A da, još sam mlad. Evo ste mlad. Na svoji 15 godina, na treći put, imaš kako. A da. O, treći put, a? A, tak? A, ja... Nemoj tako, sljedeće godine mi je treći put 15 godina. Nemoj jebati. Nemoj da me, brate, povećavaš. Sunce u pitu, korosa u pod. E, jebi. Dobar, dobar. Pitaj kako si ti osjećaš, brate, koje godine? E, takvi su mi i refleksi, brate, ko mrta ko... Kaka je godina, dobro je. A, suša. Kaže čovjek, kaka je godina, dobro je. Ko ona ide, jebi ga. Juče smo bili dva puta, drugi danas jednom. Drugi jednom, treći jednom. Da, to sve bilo na Sanhoku, zaboravili. Gdje ode Johnson sad, šta, ne igra? Pa ne, on je pitao ili ima dva mjesta za njega i trepao, ja sam rekao nema dva Savića, da. Ako će igrati, da ću ja da što... A jeste! Daj brze, zajebavaj, majte. Bože. Ne, ako će oni igraju... Ne, zajebavaj, ti si old school. I old school. Dobro, više si school nego old, ali ajde. Ima ih u gradu, dva, tri tima u gradu. A ovdje gdje skačem na ovu, na moj marker, tu je SKS. 99,9%. Gdje ćeš ti brutalno, na Burin, a? Pa na Burin, pa ću tamo, šta ću? Na Bujrom?
Burno, burno. Zona, normalno. Pizni materin, ja? Dobro, nije daleko. Pa uzmi šta ti je. Počela trokira. Sada bombi. Evo ga, veseli UMP. Trokira, vrate, treba da ovi daju donati za nov komp. Pa stavi. Pa stavio sam, brate. PayPal, SMS, sve primam lovu, brate. Samo lete pare, brate. Kolika je provizija? Dobio sam 2 evra, znaš? Pa znam, ti si uplatio, pa, dobro, a sam sebi, ono, malo preko da... nekog lažnog profila. Ne, ne, preko mobila, brate. A, pa može i to. Pa da, uplatio sam da krene, brate. Reku, možda i drugi budu sledili moj primjer, znaš. Kaže, daj šta daš, ali ostale daj 1000. Da. Opar, opar. A treba da namestiš, bre, ono... kad kao to, da svira muzika i to. Da izađe ime koje je donirao, to moraš ne da znam ko, brate. E, pa moraš, da ne znaš. Pa, hoćeš pare, ne znam na me. Ja, ko pa da ti donira sad ti, tu da ti donira neko. A meni da ne piše moj ime. Jest. Ja. Ja ću brdo objavim poseban video za svaku donaciju. Se skinem u tanga gačice, da džuskam. I da ja, to za 100.000 suba, ja. Pa, brate. Ne mogu, za svaki sub ili? Ne, ne, za 100.000 suba to rađe. To može, u tanga gaćice. Pa za milion šta radi? Pa, brate, za milion bulju dajem. Si lud. Ja samo mogu da zamislim tebe u tanga gaćama, šeta po zemu. Za, pa neću šeta po zemu, ne biš kamere bre jebote na zemlju. Ajo! Gde me ubio ovaj moj zemunci se ubio? Znači, obuci se, sine. Znači, dečko, sad si izašao iz kuće i više nećeš. Siloza. Znači, tvrdim, jeste bili ovdje? Jeste? Vidim da je počinjeno. Pa čistimo sve. Zona. Daleko je, daleko. Ćeo mi... Uje, bremni pauz. Ćeo mi polako zonu, a? Morat ćemo. Mislim da nam je vreme. Ništa, idemo tamo gdje smo sletili, a?
Ovdje M4, kao ovdje ima 556, Bruka. A to mi treba jebati. Gdje, u tom hangaru? Nije. Yeah. Stižu. Ja bacam ti, ja još imam. Evo, došao sam, jebote, i buh. A? Šta kreš, Tavke? Ko zna šta je te rekao? Preklači. Ti imaš vozilo, bre. Ja sam uzao sve, brate, što ste ostavio, 300 komada. Dobar. Hvala, može. Imaš ti vozilo, Saviću? Ne. Znači, desno po njemu. Čuje se kola. Možeš i na ulicu, da jednih sačekam. Hoće li na ulicu? A? Ajde, idem u sos. Kako okretanje je, bem ti. Goni. Jel, jel treba kome extended za sniper i jigpad? Jigpad mi treba samo. Ostalo je sve. Red dot mi treba. Ne, ništa više. Treba ti red dot i mamo. To, to, samo red dot. Sve je ostalo. Treba li vam prsto? Imam jedan. I ja imam jedan. Znači po jedan. Vlast. Beži levo, tamo da idemo na ulicu, beži levo da bi ona što dalje. Evo je putala, sjebamo ti zere, brad. Ode vešenje. Ima neko jači skop od bojke. Šta imaš ti? SKS od bojke. I ja imam. Volite kuda. Ovi smo ovo ludo voli. Stani ovdje. Ne, imam šesticu na SKS-u, ovaj. Ne, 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 naći ja neku trojku, četvrtku. A mogu ti dati trojku s kalaša? Pa de, brej. To mi je trebalo. Skarem. Kompenzator za snipe. Treba. Meni, ne. Sukablje. Tu sam. O, Živko, gde si, Živko, brej. Si živane. Uđi, lajkuj stream, doniraj pare i počinjemo. Reci ti meni gdje ja da doniram. Namješteno sve i PayPal i SMS, sve može. Vi svi znamo po kojim švabijama i po jebinama ima prvo da donirate. Uđete da igrate. Živko, Živko, dao sam otkaz u firmi, brate, živim od streaminga, znači... Treba mi da platim struju. Struju internet za sledeće. Pisat će mu struju internet, neće. A, da. Ako ne zaradi... Zati taj redot je botovan. Ja, ajde, evo ti. Yes. Bolite sve kar. Trči jebote sve kar. Već ja nema sve kar. Evo ga, redota. Drop. Jel imate mjesta da dođem? Ima. Sedi bro tu. Sedi, opusti se, gledaj stream. Komentariši. Ostavi like sa subscribe. Cilj nam je do kraja god vidi pa out. Ma odo po drop, bro, vidi gdje je drop, ljudi. Gdje ti, a vidi stvarno gdje je drop. Jebate, pičke, ne, ubiće te nek, nemoj. Pa nek me ubije, bro. Nek me ubije, evo ga ispred mene. A mene treba, imam se. Ovaj, cilj nam je do kraja godine da imamo 100.000 subscribera.
Skromno. Ideš u kurac. Ima MK. Pa uzmi ga. Ja neću, brat, imam SKS. A šta je MK? Isto snajper? Pa da. Bolje ti je to od SKS-a. Znam, brate, nemam skop za njega, nemam ništa. Sada ćemo, uzmi, daću ti ja šesticu. Daćemo. Uzao sam ga. Moj dostane, jebi ga. Ko je rekao da ima chicken? Ja. Dobra. Ništa, dolazim. Sa vozilom. Motor jebot. Evo ga, jauta. Ja se bio vamo, kako? Gdje sam, nema ništa. Ja sam mrtav. Došlo dvojice. Da, da. A vidim. Eto, kurca. Ne znam dakle ga putam, trčin. Pogođen. Markira, evo to. Evo, tu sam ga preko puta. Tu je sad ko stene bio. A drugi je negde kolima duno. Aha. Jebo me drop. Jebo majku svoju. Braće, gledaj nekako mi izmiče od metka, jebem ga. Odi sad tamo u hangare, ne vidim. Daj mi ti trojku, brate, ako, evo ti dvojka. Evo ti trica, daj mi dvicu. Mamo, reći. Izlutao me čovjek. Al' sam je on trče, jebo. Tako ima MK. Evo ga, Mustang silazi. Hajde, stavit ću mi to mi MK. Bazooka 9. Gdje su ti? A evo isto, da. Gledaj nekako mi izmiče od mjesta. Jebem ga. Sad je skakuo. Ovdje se. Neće da padnem iz trica, daj mi dvicu. Mene je pustio. Dobre, dobre. Dvojica. Ovaj ga zašao. Ustavit ću, ali si kaj mačara, je. Ja kaj mačara, odolio ga, druže. Seri. I bacim bombu si sve. Ajmo da ih lutamo. Ima li još ko? Imamo one smoke neki. Ja. Zona, dobro imamo kilo. E, ali ima i preko brda, pucali su se tamo, evo ga i bagi ovdje. Preko brda, preko brega, ide belog snega. Ovaj nije imao ništa, 5-5-6. Znači osvestili ste me. Nisto ti. Ima skoka kao ovaj. Onaj moj nije. Ima ovamo još je.
Izbušen ti bađu. Ovdje je bio ubijen ja, hodim vam. Čekaj, ja sam zabustao. Ti si sa ti jebe, ko piši se? Gdje li ovaj odavde? U osmica. Ti treba šta, ti sve? Ma jok. Može neki boost, ali imam dva komada. Sad ćemo podijeliti. Torba mi ova, šta mi zove za ulicu? Evo ga bagi pilo. Rođa! Zove te dete večera, su neko pičare. Ajde, pa jo, gleda stream. Nemoj jebat, pozdrav za rođu. Večeras neću doći. Moraš piti sam. Kaka je to kvaliteta živo. Večeras nam osvetla i obraz kod poparca. Nema reklamiranja kafića, to se plaća. Plaće meni poparat, jel ću popiti, ne boj se ništa. Neka, nek popit, popite mi to tamo. Moram popiti, to je iz ličnog interesa, jebiga. Popite reklamu, je. A kad mi ugašte struju... Copyright. A kad mi ugašte struju... Šta kaže, ne moram ja piti, jebiga. Daj bre, stani da ima gdje sve ljudi. Čekaj, gdje je zona na skroz drugom kraju bre? Tamo pravu zonu. U sveti bože. Gledaj sad, samo skup. Imam osjećaj da ćemo ovdje udarit na ljude neke. Ne, neko putuju. Jebali smo je ima. Ništa se ti ne boji. Drž se prijo. Samo ga tu se. Drž se za ove šipke gore. Za šipku, da se uvati celjačinu. Drž se za šipku. Kako popit taj energy. Koči, svi su ti jebeni. Evo kočim ovdje. Jebi ga, lako vama se zjebavate, brate, ja sam se prehladio. Pa ja sam primio injekcije za skora, brate, sad mi je mnogo bolje. Nisam došao do injekcija, brate, ali... Treba da se napiješ, da... Eno, eno i gore na 320, ne mogu da markiram. Sad je provjerio malo. Nemam kamera ovdje. Evo ga, vidim. Ovdje 325. Moramo gledat leđe. Pazite leđe to. Uzimam bagi. Uuu, vidje ovo. Gdje? Daleko su. Ovdje rocker je. Tu je rocker iz Moravu. Eno ga desno brutala izvirao. Tu. Je, ovdje. Evo ga. A evo ga. Bravo. Bravo. A jemaš. Mora dva, mora dva, tri, a... Evo zona. Evo zone, evo zone.
Auto ka meni. Odjev. Čekaj, eto me. Uvijek zakasnim za auto. Stali, jel? Nisu. Jesu. Neko ih već čeka tamo iz onih. Okej, ti tu se brda. Odošao oni nadesno. Stali, sad su popili kurac. Ajmo mi u zonu, gledaj gdje je zona, skroz na kraju. Zona skroz na kraju. Preko brda, preko brda. Drži, drži energy, za čim? Dođi vamo si sve. Pustaj se. Ne stiže mi ovo, nema to lepo. Pazi, tu možda 10 onda ih ima. I tamo po planinama nema se trči uzbr. Ja vem, ti sam od sredovak. Gdje nam je onaj motor? Kako bagi je ostao dole, ne bi mogao bagi da izađe uzbr do ovdje. Morao bi da izađeš da guraš. Trči levo, desno. Uše, al kulac. Bravo, zemlje. Jao, ovi čistine, miline. Opa, levo, opa, pala. Ja šta? Evo i. Marš, bre, bravo, majstore. Si dobio glavaša, a? Bravo, tu još neki. Viš šta radi novi čit od 150 evra. Vamo sam na 265, znaš. 150 evra si dao za čit. No da, brat. Od plate? Od plate, pa šta mi što ja radim treću smjenu? A bolje si kupio grafiku. Ovdje ginu ljudi, 100%. E, ne li se zezate, bešte u zonu četvrta. Brate, trčim. Moram sad prebacim na AR. Are. Kidar, ovo nije ne lupa. U onoj gore iznad, na kamenju. Jaaa. 70 kore. Samo tu u rupu ide. Sam ne može. Jel ga gore jedan, vidiš gdje? Auto iza vas. Moramo preći ovdje. Jo, a si ga spičio, ne se! Bravo, Savić. Ode auto. Ovi ne znaju gdje smo. Stao auto. Puca od ozgon. Dolaze. Ja nemam kada se zahilam. Mene roka jebo majku, ubij ga. Ne mogu, hilam je. E kurac. Ubio ga drugi od ozgo. Sa brda gore pune nas. To. Diži brutalo. Ne znam da li će moći. Neće moći da dođe do mene pucaj. Dobro, nismo mogli više od ovoga. Maksimum. Šta ovi sa brda samo sipaju. A, da. E, odo da jedem ja. To će doći. A, ja, sad da jedem. Nisam jeo ništa, pa nisam jeo ništa. Živko, si tu? Tu sam. Ajde, Živko, zameni me kvalitetno. Pa nikako drugačije. Druže, znači računam na te... Au, bože maj, kako ne izgubi smo... Da livam ova? Ne treba, ne treba. Sad ću ja zvan Živka, a brutalu ćemo ekspresno da izbacimo.
Ne, ali dobar, dobar game bio sam na kraju. Ida si ti dačo, jebika. Bio dobar game. Pa jest, ali ja sam poginuo bez veze. Zinulo mi dupe za drop. Pa to je to. To je to. Ništa, odo ja, pa se čujem poslije. Ajde, ajde, ja sam tu do 6.15, znaš. Okej, okej. Znači, još sat vremena. Pa da, mora, brate, poslije da jedan se istuširam i odakud uvećice malo. Ako, ako, ako. Malo da me mazi, pazi. Pa to pričat, idete da šetate. Pa to. Šta šetamo, bre? Pa ne mislim u tom smislu, a dobro, ako, treba. Pa to, da. Ali učitna je meni, mislim. Džabe, klima, sunce, ti je me ubiču. Pa nije džabe, brad. A mora znači malo zbog cigara, brad. E, to da, ja sam na elektronci, pa ne moram. Žena plave kos... Uuu, bit će ih u Gergopolu mnogo, ajmo negdje drugi dan. Aj. Hoćemo, Jasnaja. Nove ajde, zgrade gore. Nove zgrade gore. Aha, aha. Pola aviona je skočilo gore. Ajde po činke. Po činke, škola, sve to tu. Ne vidim, ima jedan. Ja ne vidim nikog. I ja nikog ne vidim. Ako nema nikog, možemo i ovaj prvi deo, je. Aj pa čistimo. Pa da. Zabada. Ja sve našao na krovu, meni ne treba ni dulaziti. Ja pištolj je 12. Ja pištolj nisam te oduzem, brate. A u puške ne vješ. Misliš, jer ti ispod časti pištolja? Da.
Ne uzivam, makar me ubili. Hoću kad bude ovaj Desert Eagle. A, vidi vektoru, promenili municiju. A, ali zato, evo, M4. Evo ti ga Skarel dole, ako hoćeš u... Neću. Da, da, ovdje kod mene. Evo ja isto nađem. Te! Evo, iste sekunde, bra. To je to. Treba li ti scope, predot, pilot? Treba scope. Ovo kad zamiriš u krompireći, brate. Oh. Mladi krompirići. Ko da si gledao šta sam jela? A evo, kod mene mirišu. Mladi krompirići i mlade devojčice. Kaže, mladi krompirići si to ono kad ti pokučara. Treba nekom beril. Pa sam bačio. Da. A meni je full. Ne treba snajper neki, brate. Sad ću ti ja SKS ako naći karabin. Može. Sad. Može, može, što ne može. Ako nema ništa tamo kod tebe, a? Slabo, brate. Je neko bio u crkvi? Nisam stigao da... Ja ne, tek sam. Evo ga SLR. Evo ga SLR, supresovan burazeru. A ja... Samo skop mi fali. Imam trojku, četvorku. Može bilo što. Čuvaj. Jedno je kući, četiri energija, brate. Jel' jesi provalio kad skačeš sa zgrade na ogradu? Znači ne skida health uopšte. Ne. Ništa to. Smo mi u zoni, jesmo? Još sas. I to debela je. Znači dve zone najmanje. Debela vladovina, a? Ja, niko nije bio u našoj blizini, jok. Evo, našao sam dve četvorki. Dobro, znači da ja bacam trojku. Ali treba mi nešto vektor da nabučim. Imam dva... Ne, imam onaj vertikal. Može vertikal, treba mi napred i nešto pozdraviti. Imam čik 5 viška. Šta, to ide na ovaj... Moram je to za sniper. Bullet. Sa četiri vertikala ovdje imaju, djeve. Ja imam pin killera, joj zjebancija. U stvari ne treba mi više ni vertika. Dačo. Sve imam. Znači da bacam džabe da ne stoji. Četiri pin killera i šest jedan.
alugatori. Meni, brate, samo trebaju donacije na kanalu da imam sljedeće mjesec od čega platim struju kuće. Pa koliko ti je struja? Pa brate, 6-7 hiljada sa klimom, brate, kompjuter. Da, koliko... Koliko se gori? Pa brate, moram dok streamujem da se vadim, jevi. Ne mogu da streamujem, razumeš? I bude vruće. Jel li ovo, radiš i dalje? Da, otkaz da bi strimao. Aj, nemoj me ložiti. Zivam. Zivam se. Radim. Ko radi, ne boji se glade. Zašli tu staru narodno. Sam se te nebeo pitko da snajpera vidio nije. Jo, jedan SLR i to je to. Ovo je to pao sa zgrade Savića. Čuo sam kod sebe da je pao. Pao, Savić je burazeno, slomio si nogu. Obe. Obe. Odošao obe. Pitaj Milana, on je bolje vidio. Odošao obe. Ja sam bolje čuo. Odošao obe pod kolenice, brate. U M416. Sunce ti jeben kako ja nikako ne pogodim ova vrata oko ove crvene. Sve ide, trčim u kruh. Dalje moguće da sam ja napunio torbu trojku. I ja i sa trojku. Treba mi tactical, jedan. Dobro. Alo bre, ti što si u tanjera. Shangri je omiljen oružje. Šta je sa njim? Tu je igra onaj skvad. Neće da igra PUBG. Nađite torbu, trojku. Dobro. Da mi tactical za... Ne znam, rekao se. Ja. Znači, svi biš na sve hotele tu. Nisam samo u zgradu gdje sam sad. Evo karabin ovdje ako neko će. Bože. I u ovoj zgradi u prizemlju, znači imaš ovdje karabina, u prizemlju imaš tactical. Znači, isplati ti se da dođeš. Pošto kaže, ja odo na svoj marker. Juče igramo game, dačo. Aha. Imam M24, napravim 400 damage-a, jedan knockout, nijedan. A da, klasika. Gdje je taj karabin, ajde pokaži. Ovdje u zgradi, gdje sam ja. U prizemlju ti je tactical, a na prvom ili drugom spratu karabin. Preselač, ne znam, zaluzem njega u pičku.
Mi smo i dalje u zoni, a? Ma da. E dalje, na. E pa tebe sam tražio celog svog života. Da. Šta je bolje, vertikal ili tomb grip? Zašto? Zajem 4. Zajem 4 najbolji, onaj half grip. Ma kao ručica. Crvena ona. Da potkačiš prs. No. Evo skop osmica ovdje kod mene u zgradi označiću, ne mogu da ponesu. Ako ti treba za karabin. Extended. Za snajper. E, ima ovdje u ovoj zgradi gdje sam ja. Samo da ih da li će imati. Dobro, dobro. Ako nađe. Jel je, sve biš odač ove ostale? Aj, potjeraj tu osmicu da. Ne mogu, nema mjesta. Označio sam. Ajde označi onda, ja idem po ovaj extend. Označeno. Ovaj extend je kod mene. Jeli, a šta je ovo što ima kao pored scope-a, brate, na karabinu? Ovo je canted sight. E, to mi treba. Evo, evo i torba trojka ovdje, ko je tražio. Ja. Evo, u bliznakinji pored. Presao se snajper ovdje kod mene. Uuu, eto me. Označi i to. A evo tu sam ja, čekam, ne mrdam odavde nigdje dok zona ne dođe. Reče da je supresao. Kod njega, kod njega. Kod mene. Dolazi. Ne bi ti ga ja dao, nego već imam, znaš. Pa to nisam ni sumnjao. Imam kompenzator za snajper i extended. Nema, meni obe puške su presovane. To meni treba. A ja kad sam su... A meni obe puške kad su presovane, to znači da ginem lagano, bez kila. Ne, to ne mora da znam. Šta kažem... Se kad se full naluta, što je tako ugao? Momci, je dosta pink killera i 6 energy. Više nego dva. Koliko imaš? 11. Pa ja, 11 energija i 6 pen. Skarel. A, u zoni smo jebati. Nismo, ajde da... A tu smo. Vi jeste. Pa mislim što je zona. Ma ja ne mogu... Kad sam čem ja ka vama dojci. Ma ne izlazim odavno. To mora malo. Ima li ih na brdu? Ja drop kod nas. Dajde mi taj extended baci. Nemoj tamo pod drop, brate, zginut ćemo ko ja malo pre. Živko je oko tebe? Gdje?
gde ćeš ne vrati, cice? Ajde, dače. Uniđi. Uđi slobodno. Uđi slobodno. Uđi u prvo slobodno. Vidi da li diš. Ćemo tu, a? Ja bi čekao ovdje, šta nas briga. Eno likova jebote na drogu. A te ćeš biš vam. Sad će oni vamo ka nam. Živko vrd. Pobegao sam, nisam me vidio. Ajmo mi na stene, dođi Srke. Ajmo mi tu Deon, ajmo tu na stene, nije tu loš kabar. Tu su likovi na Northwestu, iza stena. Znači, čimo ka njima. U, evo ga jedan loot. Gađe ga. U, pogodio ga. Označi da je drop. Izašao iza kutije. Označi da je drop. Evo ga, tako što gledamo njega. Evo su ljudi gore. Živko, dolazi čovjek od tebe. Ajde, pokrivajte me. Dvojite gore u stenama. Aha, vidim ga. Dvojite dolazi. Ovo njena rašuje, da znate. Mene ne vide. Za mene još ne zna. Ej, čekam ovdje kod stena. Evo vamo, pogodio sam onoga, nisam ga nokovo. Možda uzu šlem trojku. Bomba, bomba. Nahilo će se. Ovaj, boost. Pobež, ovaj je na 200-300. 300 ono je žbunić, gore. Ja ih ne vidim, ja sam dole u žbunju. Evo je zona. K'o je pukao to? Ja. E, zona, ajmo u zonu. Pogledajte gdje je zona. Sačekaj, da provam na roku. Stavit ću, samo pogledaj gdje je zona. Eno ga lik na 300 Northwest nast. A jedan je na Northwestu. Idi za nas, na čo? Ko je plavi? Živko, ostao si sam. Idu prema tebi, Živko, dođi. Ej, jebi ga. Ajde ja. Mora sad čekam ovdje. Kako se roni? A nema da roniš, gdje ćeš, moraš u zonu, bro. Ne mogu da se popnem gore. Evo ih, dača. Gdje? Na nord. Pretrčavaj. Dobro. Hilam sve. Ne vidim, dolazim kod vam. Evo, tu su. Na 30. Dvojica. Pazi Savić, bravo Saviću, legenda. Vidim jednog na 15.
drveta sa pojci. Nokovan još jedan. Znači još jedan je ostao tu. Gde bre, gde, ne vidim ga. Aha. Gde ja ga ne vidim? Nokovan. Mrtav, znači još jedan, evo iza drveta označeno. Pao, pao, pao. Nije. Ajmo. Hilujte se ljudi. Četvrta je, četvrta je. Ali izgubili smo vreme u pičku u materiju. Pa, vrate, čekam ove retarde. Ali pazi, nije strašno. Samo da... Da neko ne bude ovdje na livadi, brate. Možeš mi dati ono za... Extended i... Daću ti ovo sam. Dobio sam kill. No to i ja sam dobio malo pre. Ovdje je beno sam. Čuje se neko supresovan. Čuje se neko supresovan. Evo ti. Pup, bate. Pasupno samo da se zavljamo. A ovo će bude livada, burazor. Sada provamo do ovog kontenera crvenog ispred nas. 255 ima ih ovdje. Ja da provam do kontenera. Trči, nema. Svi trčimo, nema jedan. 10 ljudi, ajde. Ovo je zona ovdje. Evo ga dropao vamo na livadi. A daleko. Gdje je ovaj? Gdje je ovaj? Mi legao neku travu. Pa ja sigurno. Ili u travi ili u ono žbunju, znaš? Ovi su daleko. Ajde ti ukrstiti tako. Da li da pretučimo ka... Kuće. Ha, ne znam. Što bi nam bilo najbolje. Potrči. Živ. Pazi, kako sam polako. Pa da legnem u travu. Ma da. Ja gledam ovamo. Nema ništa. Nema nikog na leđu. Ne, nemaš. Pa kad smo očistiš. Znaš šta mi je samo sumljivo, ove ovdje bale ove sena ili kurci. Gledam. Da i tu nema. Gledam i ja nos. Pa tu ako je lego s nekim gilem... Ne, ma to je gore, to je gore. Ustik nek se rokaju. Ajde odmah ovdje ovim kanalom. Samo kreni kanal. A to nam nije pravo u zonu. Nije oko. Bolje smo išli levo u zonu. Tu su se gore pucali, a? A ovdje ti je... pa... razina... Pa imamo kanal taj tu. Dogradica ova, ograda je u zoni. Da baci spu... Ne baca ništa, nikako. Ja u zoni. I ja. Te kuće desno u pičku. A? Čekaj. Mnogo smo otvoreni jebac. Viću? Zaslučavaju. Da, dolazi neko.
U kućice ima nekog. Ovdje su presva. Eno ga vidim, ga mogu da pucam. Puć. A osmeta mi žit. Eno ga, beži, beži. Jebate, žito mi zasmetalo. On sad iz kuće mora da izađe. Eno ga, izašao. S desne strane kuće. Dvojica? Kod mene. Dvojica kod mene. Uf, bomba. Dajem energije. Dajem energije. Ubim. Bomba me u crveno oterala. Mene ubila. Drugi, brat. Opet. Veći ti drugi. Aj, još jedno pa mora da idem. Ej, jepa. Šta je s ovim mojim kompom, brate? Dva put moram da nastrpe u lobby kad... se završi partija. Čekaj, sekund samo, momci. A još jedno za danas. Dobro, nije loša partija bila. One gore... A, solidno. A da, malo smo, one gore smo sredili, ove jedine. Ja se idem što izletio od njih. Nisam izletio, nego su me vidjeli u travi. Sami u travi, a? A, da. Onom sam skinuo malo prije 84. Sa karabinom. To mora da imamo helmet trojku samo, tako? Ali one smo i za drveta usrali odbačina. Tu smo dugo vremena izgubili. A ja ni ne vidim, brate, njih, znači, utrčim ja ispred, znači, tu je levo, levo, pucat. Noku je ne znam i gdje. Veliki pozdrav za vas. Pozdrav, prozdrav, Hakeli. Jet, imam vas veliko hvala pitanje. Kako? Nisam čuo što si rekao. Marko, Jet, šta ima? Evo, igramo, hvala, igramo se. Učimo se, učimo se. Stam da ti napišem ime. A ćemo ovdje prvo po auto. Pa u Gergopol, a? Da, da. Pa zar niste umrli? Pa jesmo, krenula nova. Exit lobby. Ne, može sad, u live-u smo, ne može. Milioni gledaju, milioni. Jebiga. Odakle ja, si? Ja to ne priznam. Odakle si? Bosna. Gde u Bosni? Visoko. Visoko, a lepo. A bre, ti samo Bosance skupio za... Ovde bre, Bosanaca koliko hoćeš. Kaš palo će bude Bosanac iz Beča, bre.
Ama exit u lobby. Šalim se, nisam snimuš. Imam džip ovdje levo pod mene. Evo ima auto tu. Ima i pravo, a ima. Dobro, ništa onda nema. Ne moram da sjetim. Nema nikom. Ja ću osletim na džip. Ali nema, ulubit ćeš krov. Brate, moram da vežba moja. Evo, brate, ulovit ćeš krov. Evo, motor ide. Slušao? Nisam pre piči, čekaj, eto. Aspekti! Sakri se bre! Ajde, sedi! Sedaj! Ajde, tamo su mortaci isto, ajde beže brzo! Nema veze brate, nego ušao si, izašao si. Gde su mortaci? Tu, ti je rada. Aj, iza nas, da nema veze. Sada ga padne i prebrne. U, ovdje s motorom ispred nas. Čekaj da buze motor. Pogodi me, majko. Lažiš. A pogledaj helt. Jebem ga, usta ga jebe. Vidi, druže, znači bije kroz prozore koluta. No nemam čime, da nemam pištolj. Ma nek dođe ako sme, bro. Na desert igal. A nisam ga još ubacio. Pa ovaj, kako je ovaj našao i scope i sve, brat. Sve ima čeka. To jeste vi da ne priđe vam, gledajte tamo. Ju, koliki delay imaš? Ima, minut i nešto sam stavio. A vidi. E, vrati, ovo je nemoguće. Gde on? U hangaru ispred na vratima. A gdje si? Nego bi ovdje kući prvi. Pazi, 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 prozir, pazi, prozir. Stani. Nego je brutala. Još ste tu. Ja idem posle ove, pa cepajte. Nemoj jebat. Moram, brate, bre, čeka me devojčica, kaže, ostavit ću te, naći ću drugog. Ja mogu jedno satrem. Ja došu, on ode. Pa ne vredi, brate, ostavit će me devojka, šta rade? E, ovaj nas jebe tamo odande, a? A ja nemam čime se vrani. Ako sad ostavi devojka... Ima da plaći. Pa šta, ja više ne mogu nađem drugu, bro. Ja. To je to, ne mogu ja, a kamol ti. Pa to ti kamol. Tako je ovaj. Polis. Nije jednoga, pored hangara. Gdje ću se događa sve, bro? Da, da, nemaš. Znači, ovo nije normalno. Znači, ovo su neke čudne stvari. Evo došli njegovi. Bambalić. Braće Bambalić, ja. Evo, čeka kod Tončina ovam. Od ovam, s druge strane. Gdje je majke mogu sad? Zadnji hangar tamo do... Kroz levo, a? Ili desni? 155. Aha, desni, dobro. Kako ti uzima te... Ko straža? A nije promenio opet nekde. Olazim. Živko, dođi, molim te. Da idem da mu jebem mamu. A će, jel, dižeš ga Živko? Evo ga, jesu, kaj se. Evo ga, dolazi motor.
piše. Pogledaj, još svira. A da nisam ja slučajno to? Nisam, nisam. A možda i jesam. Oda, podrob. Mukić piše, pozdrav iz Makedonije. Pozdravi. Srećaš se Mukića. Kako ne znam, pozdravi. Pozdravi, pozdravi čovjeka. Nema Mukija, bre, više. Gde je taj? Ne znam, brate, bacio bombu. Ja ću sad ine da mu jebem mater. Dačo, nemoj molim. Mora, iznerviram. Gde? Evo ga, evo ga, evo ga. Evo ga od iza zidića, dođi Marko. Dođi Marko. Eto ga, brate, na prozoru, pičku, mate. A, dvojica, dvojica, dvojica. Dvojica. A ja, braćo, mili, i ostalo. Sto izgled. Jes. Kod mene na prozoru. Jedan je kod mene, jedan je... Brate, sačuvaj Bože, ja.